da u suštini održim taj kontinuitet. Veoma mi je bitno iz razloga što kažem, Srbija je znači pod tepih stavljala sve ono što nije trebalo da stavi, znači porodice, decu koja dolaze iz takvih porodica sa različitim hendikepima. Trudili smo se u suštini i učimo našu decu kontinuirano u školama da shvate da bez obzira što su različita, znači da su njihovi ciljevi i borba za detinjstvo isti. Znači to je najbitnije. Zato se trudimo da organizujemo različite vrste radionica, da li povodom nove godine, Uskrsa, povodom evo sada Svetskog dana hrane, gde oni prosto mogu da razmene mišljenja, pa makar ako i ne mogu da razmene mišljenja, znači onda se trude da rade zajedno i da barem u svojoj kreativnosti pokažu ono što mogu, znači da ispolje svoje najljepše. Šta ste radile ovih dana i koliko deca usvajaju uopšte ta neka pravila kada je ishrana u pitanju? Pa, zadnjih godina se dosta radi uopšte u Srbiji na tome. Znači, ima puno predavača, vaspitača, edukacija, znači, na tu temu. Radimo na tome u smislu da, recimo, kada sa decom razgovaramo na časovima odeljenskog starešine, kada se razgovara na nekim drugim časovima, kada možemo makar i 5 minuta da posvetimo tokom velikih odmora, kada je užina, da jednostavno deca shvate da sva ta piramidalna ishrana znači ima svoje učešće, da shvate znači koji deo, da kažem, te piramide je procentualno bitan za njihovo zdravlje. Oni su veoma dobro upućeni u to šta je najbitnije. Radimo ankete, znači razne radionice pred ovakve kreativne radionice. Razgovaramo o tome, odnosno ja više želim da čujem njihovo mišljenje. Meni je bitno da oni sami izraze to, a ja sam tu samo kao ona podrška, znači da shvate da znači možda može i drugačije i tako dalje. Vrlo bitno mi je da im nisu primarni sendviči i slatkiši, da shvate da u svemu onome što nije termički obrađeno ili je brzo, da to ne može da bude nikako dobro po njihovo zdravlje. To je najbitniji korak u svemu. Trudimo se da unesemo na časove što više zdrave hrane, da recimo shvate da nekada je bolje ponesti voćku, znači poneti voćku u školu, da jednostavno ta voćka može tokom dana više da im daje energije nego što može bilo šta drugo. Ono što sam ja sada sa ovom novom generacijom uradila i imam veliku podršku roditelja, između ostalog i ovde, jeste jedna naša velika kasica zdravlja. To smo dogovorili kao na prvom roditeljskom sastanku da skupljamo sitan novac i da ćemo u neke svrhe, znači kada budemo imali momente za to, kupovati isključivo zdravu hranu i družiti se što sa bakama, dekama, sa roditeljima ili mi međusobno.